Ej, čao, ovo je Photon Tide Live, podcast u kojem pričamo o temama futurizma, naučne fantastike, nauke i tehnologije. Sa mnom su Branislav Nišić-Zemo, Aleksandar Račanski-Ačos, ja sam Relja Trajković. U prošloj epizodi smo Zemo i ja se zaklali u majku da ćemo sredimo ovaj prostor u sledećoj epizodi. Reljevu majku. Da, ne, u majki smo se zaklali i pošto mi volimo naše mame. Da. Sredili smo. Plink, sredili smo prostor, imali smo radnu akciju. Napravili smo jedan kratak film. Koji sam ja uspio da izbjegnem zbog majke. Nije, u segmentima smo radili, Zema je radio jedan dan. Ačos je radio, i Ačos i Ivica drugi su ukrečili zid. I ja sam tu bio svo vreme. Ali napravili smo jedan kratak filmčić koji će naši Patreoni moći da vide u ekstras materijalu. Još uvijek ga montiramo o sređivanju ovog prostora i priču smo zadovoljni, a? Mesi Bosović. Da, i ovde fali nešto, to ćemo nešto da dodamo, nema veze kasnije. Kupit ćemo još onda. Stavite nam ideje dole. Heksagonalnih stolica. Još heksagonalnih. Što Ačos kaže, ne može da bude ono ništa... Nije sci-fi bez heksagonalnog paterna. Arthur Clarke je rekao da bilo koja dovoljno napredna tehnologija ne može biti razlikovana od magije. Nemam pojma kad je to rekao, ali baš Zema i ja često pričali o tome. Mislim, to nije bilo kao u nečemu specijalno, nego samo da je on rekao, da. Da, pomenuo, jer i kad razmisliš tehnologije koje danas imamo, naravno da se vratimo koji vek unazad, bi bile doživljene kao magija. I jako je uvijek bilo zanimljiv koncept magije u filmovima, a i u realnom svetu, zašto ljudi veruju u magiju umesto u neka razumna objašnjenja. A također u filmovima magija mene posebno žulja magija. Magija ili kad je... Magija. Da. A šta drugo čekaj? Pa ne, u smislu kad si rekao veru realno objašnjenje, da nije nešto što je kao predstavljeno kao magija, ali u stvari ima... Ne, samo me interesuje me pod jedan u filmovima kako je dočarana magija, u raznim žanrovima. I u drugom smeru, u stvarnom svetu gomila ljudi veruju u razne stvari, dok postoje sasvim logično objašnjenja, da. Dok postoje sasvim logično objašnjenja. Ali imaš ljudi koji baš veruju u magiju, da zaista postoji magija, ne nešto što je objašnjeno, nego da postoji magija. Ali to je isto ona priča, znaš, ono kao, ljudi veruju svašta, ali mislim, to ti je ono slično kao recimo ona vezano za recimo ateizam i Dawkinsa, ono kao ona tema God of Gaps. Da, to mislim treba ti nekad, kad nemaš objašnjenje, onda za te stvari za koje ti fali objašnjenje kao, magija. Ubaciš tvoje, da. Zalepiš nešto. Da tu kao, ne mislim baš magija, ono tipa da, ali to ti kažem, kristali, magija ti je one catch all, shvataš? Aura, značenje. Magija ti je ono kao, znaš, recimo, interesantno je, pošto mislim, kao, ja imam neki background, igrali smo puno D&D-a kad smo bili ranije. Background u magiji. Frpali smo se, pen and papera. I kako se zove, i onda kad god, znaš, pošto sad imaš tu gomilu neke knjiga, gomilu pravila i svega, i onda često dođeš u raspravu sa igrači Game Master, razumeš, koji dođu u raspravu. Game Master je onaj lik koji vodi celu avanturu i smišlja, to je za one koji ne znaju, Frp je igra na stolu sa kockicama, ljudi odaberu svoje uloga i jedna osoba, Game Master, smišlja avanturu za njih. Kao video igre uživo, mislim, gde jedan čovjek u stvari ima ulogu storytellera. Od svega toga su i počela sve igre. Sad, kako se zove, upravo tu ima ta fora, postoji tu sad gomila nekih knjiga s nekim pravilima i svime, kako sad se sve radi, i sad tu često dolazi taj Game Master, koji u stvari tu režiser, vođa, storyteller, koji sad, igrači nešto hoće i sad pokušavaju da objasne zašto to može ili ne može, ili on, kako se objašnjava šta se sad dešava i sad igrači kao, pa to ne može, zato što po pravilu tom i tom, znaš, kao, i tu uvijek imaš onaj izraz kao, Magic, kao, znaš, kao, pa kako sad on leti, kao, magija, znaš, mislim, to ti onako, mislim, meni uvijek djelovalo da je u stvarnom životu je to isto, često onako catch-all objašnjenje, mislim, za ljude koji ne žele da idu dalje, znaš, kao, magija. Moj problem fundamentalni je, ovako, malo pozadina ove priče, ja sam nekako godinama postao izrazito protiv koncepta magije i svega, pogotovo u filmovima, ne volim fantazije, volim SF i tako to. Sem izuzetka nekoliko stvari, jer smatram to za nekako lenj način građenja priče, znaš. A sad ću opišem šta je moj problem. Problem je
nema problem s tim što je magija neobjašnjena, znaš, što sad kao ja ne znam kako taj lik leti, na primjer, znaš. Imam problem sa koliko je lenjo osmišljena pravila magije, znaš, koliko su loše osmišljena. Najbolji primjer koji... Što me pojedete, zašto nema pravila, zato je lenjo. Ali ima pravila, znaš, samo što su je užasno loša, znaš. Da li se sećate filma Gremlini 2? Da. Mislim, dobro, da. Ono u tržnom centru. U tržnom centru, nije tržnom centru, neki. Da, da. U svom slučaju, mnogo više Gremlina nego u prvom. Ima onaj, ako se sećate pravila za Gremlina, znači onaj lik je dobio malo krzeno lepo stvorenje, koje se ne zaboravim kako se zove. Gizmo. Nije mogli. Mogli je ovaj Gizmo. I ima 3 pravila, onaj neki mistik koji mu je to dao, mu je dao 3 pravila. Ne smeš da ih izlažeš, ne smeš da ih izlažeš svetlosti, jer ih to ubije. Ne smeš da ih pokvasiš jer se razmnože. Doni kap vode, gotovo počne da se razmnože, onako kuglice dlakave ispadaju i to postanu nova stvorenja. I najbitnije, ne sme da jede posle ponoći, jer se onda pretvori u ljigavog reptiloidnog gremlina. Zlog gremlina. Naravno da se u oba filma to dogodi. I u drugom delu, u tom soliteru, kada počne invazija gremlina u tom soliteru, negde na sred filma, taj lik utrči, glavni lik, utrči u kontrolni centar bezbednosti, znaš, tamo gomalonih monitora, sve, znaš, da ih upozori što se dešava i kao gremlini napadaju i, znaš, krene da im objasni što se dešava. Imamo nagli prekid kadra i nešto drugo se dešava i sad se vraćamo u tu kontrolnu sobu, znači vraćamo se onda i vidiš da tu rasprava traje već neko vreme, onako su razdrljane kravate, znaš, ako svi oko njega sede i valjaju ideje, znaš. Ideja ovako, dobro, čekaj, ajde ovako, a šta ako je jeo pre ponoći, a mu zapalo nešto za zub, pa je ispalo posle ponoći, to se računa da je jeo posle ponoći, kao, pa ne znam ja, kao, znaš, otko ja znam, kao, čekaj, ako je u avionu i jede, služe večeru, 11 sati, ili avion upravo prelazi vremensku zonu, znači od 1 je 12, kao, jel to onda jeo posle ponoći? Prema koje vremenskoj zoni su uopšte da, znaš, onda i treći kao, a čekaj, što je s vlagom u vazduhu, kao, šta je kondenzacija, ako dovoljna kapljica vode, znaš, da se razloži, kao, koliko smije da bude vlage u vazduhu, pa kada ne znam, nisam ja smišljao pravila, kao, jaka ti pravila, znaš, i ta scena meni, fundamentalno ono što je meni pogrešno, i zašto je lenjo u konceptu magije u filmovima, znaš, a bog mi i drugdje, jer ono ovlaš onako kao, ovo je pravilo, znaš, i nema dalje razmišljati. Ali pravilo sada. Da, sada, dok neko ne pita. Ista ti je priča u SF-u, mislim, ja mislim da ti to u stvari... Mene to malo više nervira magije. Fora ti je da to ti je samo lazy storytelling, znaš, mislim, kad god imaš Deus Ex Machina rešenje, to ti je lazy storytelling, mislim, ono i u SF-u, kad lupam, pate se i sad su je low point svi, heroji, i jednom izvodi neki gadget i taj gadget, tačno to uradi, što, znaš, kao, što će spasiti stvar, mislim, to ti je isto ta priča, znaš, ti možeš magiju da, možda imaš pametnu magiju, možda imaš glupovu magiju, zato što magija možda ima razlog zašto postoji u svetu, možda ima neki backstory. Magija ti može biti samo, mislim, ti na to možeš da gledaš onako čisto kao jedno svojstvo tog sveta koje nije objašnjeno. Ili koje ljudi nekako donekle znaju šta se tu dešava pa ga koriste, magovi ili šta već. Tako da, mislim, imaš, na primjer, imaš gomilu sistema, za FR konkretno, razumiješ, u kojima postoje jasna pravila i kako se pravi magija. Dobar, kako se zove... Brandon Sanderson. Ne. Bolje postoja, mislim, njegova magija je u suštini onako kako bi trebalo da bude. Ja ne znam o čemu pričaš uopšte. On ima pravila za sisteme magije. Sad ću iskasapiti ovo, u svakom slučaju vrlo lako možete naći Brandon Sanderson. Mi smo 3 čoveka koji jako puno referenciraju stvari na internetu koje ovlaš, su pročitali ga. Slušajte, možda se setim, a u svakom slučaju Brandon Sanderson, pisac je Rules of Magic, ima 4 pravila, u svakom slučaju glavno pravilo je da magija nije svemoguća, znači mora da postoji ograničenja, moraju odmah da se uspostave, da bi se znalo, sad to je sve sa aspekta... I zašto on tu piše? Za filmove, za serije, za knjige? Ne, on je pisac i on za svoje u svojim knjigama tako postavlja magiju, znači odmah postavlja koje su pravila, da bi ti kao pisac znao, znaš, da ne može da dođe... Ne samo pisac, ti kao čitalac moraš da znaš koji ti referentni sistem u kom se krećeš i onda ti onda to koristiš kao check of gun u stvari. Da, tako stvara tenziju, jer ti, ovaj čarobnjak, ne znam, može da stvara vatru i on samo može da stvara vatru i znači ne može sve kad dođe neka situacija, može i led.
jer jevi ga, baš nam treba. Dobro, to su pravila, ali to je ono što je on rekao, kao postoje sistemi gde je to definisano. Ono što da rekao sa Gremlinima, to je ono totalni raspad, znaš. Mislim, znaš, imaš recimo kao u sci-fi Wonder Woman, znači imaš ono, posljednja bitka, oni se bore, ova izbaci jednu stvar koju nismo vidjeli, to nju totalno ugrobari, onda ona se digne i izbaci drugu stvar. To je isto kao i ono sci-fi. To je lenji storytelling, mislim ono, kako se zove, i u stvari, ja mislim da u stvari tvoj problem sa magijom je to što si ti, verovatno si više lošeg fantazija čito i gledao, nego što si lošeg SF-a čito i gledao. Ili nekako SF-u gledaš kroz prstu, znaš. Pošto mislim, imaš i poprilično glupog SF-a. Naravno, da se isto koristi magija koja upropasti sve. Pa, mislim, pazi, ja mislim da i magija i tehnologija generalno u tom pripovedanju se koriste za istu svrhu. Ti si pomenuo neki ono, da li igra, priča, nešto šta god, gde je magija u nekom svetu zapravo ostavština visok tehnologije neke prethodne civilizacije, samo što oni to ne znaju. Ima igra koja je izašla skoro, Planescape, verovatno ljudi koji su igrali igara od tipa od 90-ih su čuli za igru Planescape Torment koja je bila prilično dobra igra, bila je u istom sistemu, radio Black Isle tad, BioWare sad, to je ekipa u BioWare-u, mislim rasli su oni, ali ja mislim da je veći dan njih ostao u BioWare-u. Taj Planescape Torment je bio igra koja je, kako se zove, koja je bila naslednik Baldur's Gate-a. Znači, u istom engine. Sve jako poznati naslov, nemam pojma čemu se radi. Sada, likovi su pre par godina napravili Kickstarter da naprave nastavak te igre, to je duhovni nastavak. Apsolutno nema nikakve veze sa tim settingom i pričom, ali koriste, ja mislim da se zove Numenera, taj sistem koji je lik, koji je pravio taj svet inicijalni u kome je ta prva igra bila napravljena, on je napravio sad dove. Ovo je Jolo Osni, ispričaj. Pojenta sa tim svetom je to da čovečanstvo je imalo je više uspona i padova, znači imalo više kao zlatnih doba, znaš, gde kao imao si jedno zlato doba i onda sve to nešto urušilo. Se baš resetovali? Nije se resetovalo, nego znaš, došlo je do, i sad je trenutno jedan od tih down delova, gde sad ti imaš bukvalno apsolutno neverovatne stvari koje niko ne zna otkud sad to, znaš, imaš grad u kome žive neka humanolika podvodna bića koja dišu na škrke, koji je bukvalno ovako lopta vode, razumeš, znaš, na primjer, pa ne znam, imaš neke užasno ludački, visoke, velike konstrukcije. Dobro, ali gde je tu magija? Poenta s magijom je da niko u tom svetu ne zna, znači, sve u tom svetu je tehnologija, znači, sva ta kao magija je tehnologija, sve te čudne stvari su tehnologija, sve to kada nešto baca fireballove je u stvari tehnologija, ali niko ne zna kako to radi, znači, niko ne zna kako tačno radi i zašto. Kako ih prizivaju te moći, a? Pa, mislim sad, nemam pojma, imaš jako puno tih, kao recimo, veliki fokus na tim kao gadgetima, znaš, sad oni kao uspiju da nađe neki gadget i sad taj gadget ti, otprilike, ima i čitava mehanika oko toga da kako ti sad otkrivaš šta taj gadget radi, kako možeš da uzmeš taj gadget, pa da ga napraviš nešto drugo, znaš, ti našao si gadget koji ko zna za koju svrhu se koristio ranije, razumeš, i ti onda uzmeš i napraviš njega oružje ili napraviš neki alat ili nešto. Ali čekaj, jel ovi koji koriste to i tako reći, prizivaju tu magiju, znaju da je tehnologija ili oni misle da je magija? Ja mislim da svi znaju, ali kažem ti, bez obzira što svi znaju da je u pitanju tehnologija, nanoboti, whatever, poenta je da niko od njih, znaš, ne zna kako se to koristi. Ima interesantna isto priča. Warhammer, mislim, čuo ste za Warhammer, Warhammer 40.000. Da. Pa Warhammer 40.000 je svet u kome, mislim, tu su svemirski marinci, lupam. Tu ti je isto tako, ti imaš tehnologiju koja ti je dovedena, tu je sad druga priča, nije magija, nego tehnologija je religija. Znači ti imaš one tehnopristove, na primjer, tehnosveštenike koji se mole Bogu mašina, razumeš, Imaš ljude koji, znači ti sad imaš te ogromne mašine, razumeš, svemirske brodove, ne znam, velike te tenkove, vokere, razumeš, i fora je da niko ne zna kako to radi, kako se to popravlja, tačno, svataš. Znači niko ne zna to više sad da napravi, znaš, nego imaš te likove koji... Čekaj, ne znaju to za univerzumu, ne znaju kako to poprave te stvari. Pa ne znaju tačno kako to funkcioniše, svataš. Znači niko sad to ne bi mogao da napravi to from scratch, razumeš, nego znaš, nego se ti bukvalno, znaš, imaš taj... To je kao kult tehnologije. Da, i znači sad i ti bukvalno moliš se za toj tehnologiji i kako se zove, imaš te likove koji imaju sad te neke svoje rituale i sad... Probajte to s vašim kompjuterom. Imaju neke rituale, znaš, i sad ti rituali, otprilike, to ti kao ti nabodeš
30% otprilike nekih korisnih stvari koje ti radiš sa to, da bi to održavalo, s tim ritualom, znaš, to ti lupam, 2 puta se pokloniš pred kompjuter, pritisneš, to jest dodirneš ga onako preko reset dugmeta i on se resetuje, znači, ali, hoće ti kažem, to je fora, znaš, kad, i upravo to ide na konto one priče, o ovome, s kojim se otvorio, znaš, znači, ti kad postane onako tehnologija na toliko visokom, kad je na toliko visokom nivou tehnologija i onda civilizacija propadne i onda civilizacija propadne, razumeš, onda prosto, znaš, sva ta tehnologija će ljudima da bude kao mislim da imamo zapravo neke tehnologije koje bi možda u nekom katastrofalnom scenariju bi čak i preživale, znaš, možda ne još uvek, ali uskoro ćemo imati, znaš, u tom smislu, pa ne znam sad kad gledaš Google Cloud i sve to, znaš, dovoljno će postati automatizovano. Kažem, uskoro, ne sad, uskoro. Da preživi pad civilizacije i da, znaš, te stvari automatizovane nastave da rade. Nestane struje, sve nestane. Pa, automatizovano. Ne samo to, hard diskovi crkavaju. Kad nema neko ko pravi hard diskove... Uskoro, slušaš? Ne sad, tehnologija, da. Anyway, da, sve kad si pomenuo to kao klanja se tehnologiji i treba da prevuče ruku i sve to. Uvijek mi je bilo zanimljivo, te kao bajalice, ili šta već, kad čarobnjak mora nešto kaže, kome se on obraća, znaš, jer magija, zapravo hoću da definišem magiju, šta je magija? Magija nije religija, magija nije religija, znaš, nema svesni entitet na vrhu kom si ti obraćaš, znaš, nego ti moraš nešto da izvedeš kako treba, da kažeš kako treba, ili nešto, neke krugove, paterne od soli, šta već, nešto da uradiš, i onda kao ta magija je neki kao zakon prirode koji mi nismo skontali. I ako ti to izveo kako treba, to će se dogodi, znaš. Ima to na par mesta gde je dobro urađeno nešto. To u suštini, kako kažem, ima to su uglavnom kao ravni neke planes of existence, kako to zove, ravni postojanja. I onda oni, u suštini, tim izgovaranjem tih reči, znaš, ima neka knjiga koja je magična. Nekronomikom, da, to postoji. Prizivaju nešto iz tog sveta, znaš, i onda okej, to je ovo. Ja ću da kažem, ima neko pravilo. Ne, meni interesuje. Ne radi, neko je to samo izmisli. Znam to, mene interesuje koncept. Razmišljaš previše to. Različite sistemi su različito objašnjavali. Bio je jedan sistem, sad ne mogu setiti kako se zvao, znam da je White Wolf. Systemic su kada i desi se, znaš, to je jeftino. White Wolf je firma, ona je, ne znam ko je čuo za Vampire the Masquerade, kako se zove, šta? White Wolf je ne, tako zove firma koja je izdavala te sisteme knjige. Oni imaju sad taj neki svoj, sad lupam, pošto sam jako zaboravio. To nije bitno, kao taj neki Dark Universe, koji u stvari, cijela priča je da sve to, sav taj njihov univerzum se u stvari je u našem univerzumu, samo to je jedan deo koji ljudi tako ne vide. Znači, ti vampiri su realni, magovi su realni, sve je to realno. Kao convenient, znaš, ali nekako oni to, znaš, lupam, kod vampira je fora da oni ima ta maskarada gde oni gledaju da to se sakrije, da se, znaš, kad god neko provali da ga eliminišu i tako. Mislim, da sad ne ulazimo u detalje, njihov sistem magije ima recimo, to jest, ima jedan čitav sistem gde možda igraš maga, na primjer. I sad u njihovom sistemu upravo ta, recimo, to je recimo jedna ta mala priča vezano za te inkantacije i gestikulaciju i to. Pa kod njih je u stvari fora da ti možeš magiju mentalno da bacaš isto, shvataš, ali je teže, to je fora. I onda kao objašnjenje neko da ti radeći te pokrete, razumeš, radeći te inkantacije, u stvari fokusiraš se. Znači to tebi u stvari koriste, fokusiraš da bi to napravio, jer ti je teže da to radiš bez toga. I onda u sistemu mehanički, pošto mislim svi ti FRP sistemi se baziraju na tome da ti kažeš šta hoćeš da radiš, bacaš neke kockice, da pošto sve to verovatno hoće. I znači bacaš kockice i kako se zove, imaš sad neke modifikatore koji ti to olakšavaju ili otežavaju. Lupam, ako je akcija lagana, treba da baciš preko baciš one 28 na primjer kockica, znači treba da baciš preko lupam 5, razumeš? Ako je nešto užasno teško, treba baciš preko 15. Kako se igra. I sad, ako lupam, sad ti hoćeš baciš magiju i kažeš ja ću da pokušam da bacim magiju bez da se pomeram, bez da govorim ništa, da bacim samo mozgu magiju, onda će to biti užasno teška akcija. Ali ako kažeš ok, ja ću sad da mlataram rukama, neću da pričam, onda
dobiješ još 5, razumeš ono... Ti si previše into frp, ono. Tebi sve ovo koje teme je vezano za bacanje kockice. Pričaš o mehanici, ali pričaš o mehanici, razumeš? Ne frpa, ne kockice, ne statistike, ne. Slušaj, interesuje me koncept magije. Pa nemaš jedan singularni koncept magije. Interesuje me. Koji god pisac dovati magiju će da priča o magiji. Tebe mi interesuje kad mi sad dobar, ne postoji. Ne postoji dobar kao flawless, ono da ne mogu da ga oborim ono logikom, znaš. Ali postoji dobar za storytelling, a magija samo funkcioniše na kratkoročno funkcioniše. Naprimjer, dok ne postavljaš pitanja, znaš, radi. Ne, uzmeš zdravo, to radi. Znači, magija radi. Goštak mi je dobar film, naprimjer. Da, zato što su jednostavno jako jednostavan koncept, okej, na svijetu postoje besplatnici, oni se bore, jedno može... Uvijek ima još jedan. Uvijek može I onaj drugi deo se nikad nije desio. Da, drugi deo se nikad. Znači, prvi film, kad uzmeš kao celinu, okej, besplatnici bore se do poslednjeg, jednom mogu da umru ako im se odseče glava, jedan drugog trenira, ali na kraju mora da bude samo jedan koji će dobiti nagradu. I kad ubiješ drugog goštaka, dobiješ njegovu neku quickening, kao, zna. Sve okej. Ja sam taj film odgledao u cugu, nikad pitanja nisam imao. Dok nisu počeli da razvlače, razumeš? Dok nisu počeli pravi serije, drugi deo, kad su vanzemaljci, treći deo. Znaš, što više razvlačiš priču, to više ima šansi da ti sad postaviš pitanja. Pa, rupe se pojavljaju. Da, i ti sad razrađuješ sistem koji zapravo nije sistem, razumeš? Najgore kriminal u tome. Star Wars i sila. Dok smo gledali, sve je bilo okej. Kad su rekli u prikvolima, sila je, oni midi kolorjane. Pa meni je to bilo okej. Meni to nije bio problem. Slušaj, meni to isto nije problem. Izbacili su mističnu kompletu iz toga. Da li se to neki mikroorganizam? Who cares? Ali glupo je. Meni to isto nije ništa za smetlo. Meni nije bio problem što nisu promenili ništa vezano za samu silu. Svataš, promenili su nosioca sile. A samo su morali kažu, osjećam da je kod njega jaka, nisu morali to da ubaci. Nisu atomi, nego su subatomic particles u pitanju, znaš, ništa toga nije moralo, samo mogu da kaže, ko što su kao, the force is strong. Trebali su? Samo su to trebali da kažu. Trebali su, ali mislim da nije upropastilo. Nije ja isto, mislim, meni lično nije sad upropastilo, ne mogu više gledam, ali gomili ljudi oko upropastili su kao teli da sila bude magija, znaš, i onda neko ubacio tehničku naučnu komponentu i to je kao sad upropastilo silu. A ja mislim da za storytelling uopšte ne promenilo, da, nije uopšte promenilo koncept. Zato što se nikad dalje od toga ne povidi i to se nikad ne povidi, baš zato je glupo, zato što moglo da bude izbignuto. Ništa, to što su bacili ništa nije doprinilo, ništa nije dodalo cijeloj priči. Pa dobro, ali nije ni oduzelo, mislim, who cares? Znaš si Goštaka? Oduzelo. Pazi kod Goštaka, sve mi palo pamet. Ok, jedan od njih... Zabori si još jedno pravilo, nema borbe na svetom tlu. Da. I to je bilo dosta dobro. Dobro, da, posle su ubacili neka tajna udruženja koje prate Ugaštake, pa ono, znaš... Naravno, pošto ti treba da napraviš seriju. Treba ti mjesta za još ono materijala. Da, sam palo me na pamet. Ok, imaš gomlu besmrtnika koji mogu samo da umro ako se osjeća glavi i bori se do poslednjeg. Šta ako jedan od njih bude zatrpan u lavini nekog kamenja i ostane tamo? Pa bilo je, znaš da je bio onaj Mongol koji je bio nešto, mislim... Da, oni su bili zatrpani u zemlji, to je treći deo. Verovatno. Treći deo. Jer ovi ga nikad neće naći. Što pazi, ne, on kao sve se razrešilo u prvom delu, u trećem delu naprasno imaš ove što su kao... Pa da, uvijek ostane već jedan. Iako je ovaj bio... Ali hoće kažem dovoljno je jedan da bude neki... There can be always another one. Zajebo se sistem, ako jedan ostane negdje zarobljen dalje od svih, da ga niko ne nađe nikad. I zato... Ali na kraju prvog dela Connor dobije the prize, tako da sve to sjedno. Upravo zato ja i kontam da neke od tih stvari ne treba nešto razmišljati previše o njima. Znaš, ono kao, treba uzeti to što konzumiraš. Taj komad medije, uzeti ga tako, shvataš, tako kako je prezentovan. Znači, ne razmišljati previše sam to. Znači, možda staviš da dodaš samo aneks pravila da su oni svi na neki način vođeni jedni ka drugom. Jesu, ako ovaj Gari zatrpan metrima ispod neće ga osjetiti. Besmrtan si, kopaj lopatu u ruke, ašao u ruke i kopaj do ga ne. I taman, ako si sreća, možda ga iskopaš tako da mu viri glava i... Zema voli Tolkiena, ja ne podnosim Gospodara prstenova i sve to. Ne, nekada, kažem ti, imam ja listu magijski film. Gospodar zver je meni lep film, zato što ga pamtim. Aj, podsjeti me čovjek.
Pa ono lik koji tako komunicira sa životinjama, srednjevekovni svet. Može se vorgove. Imaju mačak, ne znam baš sam ga suzio, onaj s mačak, taj setting mač i magija, znaš, lik ima neki negativac koji sipa neku zelenu tečnost ljudima u uši, oni polude, pa postanu njegovi sledbenici, šta god. Kao Bane. Da, pa ima i drugi deo kao da putuju u sadašnjost. Znaš, ti lagani filmovi mi okej, znaš, ali kad magija pokušava... Mislim da jeste, da. Ali ti lagani filmovi koji se ne shvataju ozbiljno su mi super, zato što... Okej, magija, I don't care. Jes, da. Ali zato što je jednostavno i... Kad krenu da su... Crvena Sonja. Ali kad krenu da pravi ozbiljnu stvar, kao što Lord of the Rings radi, to počne me nervira, znaš. To počne jako brzo da me nervira, znaš. Zato što je uvijek... Nije ozbiljno, i oni orlovi usrani koji... Znaš, tu se oni su orlove, a i to je imeno objašnjenje. I David Brin, to je ono sad tipičan konflikt između SF-a i fantasy-a. David Brin koji je pisac uzdizanje uzdizanje neke plime, zaboravio sam zvezdane plime ili tako nešto. On je poznat SF pisac i komentator tako na netu piše o stvari, ali ima onaj članak, ti si ga pročitao, Tolkien, neprijatelj progresa. I to je naprijed kad se ja pročitao taj članak, kad sam rekao, apsolutno sam se slagao sa svim ovim pre nego što sam pročitao, znaš. Pa sažetak je Tolkien gradi taj svet. Tolkien je romantičar, romantičar koji ti kaže da taj svet predivan, taj svet magija zapravo je svet katastrofa, razumiješ? To je svet u kom čarobnjaci drže svoje tajne u velikim dvorcima, obično Raja ne dobija ništa, razumeš? Orci ne dobijaju edukaciju, ne dobijaju demokratska prava, ništa. To je feudalni svet koji od kog smo pobegli progresom, razumiješ? On uzdiže taj svet kako to lepo i romantično. Cijelo stvari koncept je da, znaš, kao Tolkienovim svetovima, generalno, znaš, ono što je pre bilo je bilo najbolje. I onda nikad više to ne može da bude, nego sve ovo novo ti je bleda. Sve posle što dolazi ti je bleda kopija, znaš. I imaš tako te cikluse i uvek imaš ciklus gde ono kao zlo se poveća i dobro ga uvek pobedi nekako jedva na mišiće, razumeš? Ali svaki put je to zlo sve slabije i to dobro je sve slabije, znaš, znači ti gradovi ti novi gradovi koji se prave nikad nisu tako veliki i slavni i svetli kao ti stari gradovi. Ali šta to menja u vezi ovog što sam rekao? Ne, hoću ti kažem, znaš, kod njega ti je fora, znaš, kao Golden Age je nekad davno bilo i više nikad neće doći i ostaje samo slow decline. Ali i taj Golden Age je shit, razumeš? Ne, nije, to je bilo super. Onaj prvi je bio najbolji. Šta je bilo, visoka tehnologija i svi su bili... Ne, visoka tehnologija, nego bila visoka magija. Who gives a shit? I dalje je bila magija u rukama nekih. Dobro, magija je ekskluzivna, ne je kao progres, ali u rikvrci. Jesu delili tu magiju, učili sve da koriste magiju. Su svi imali benefit od magije. Isto tako, jedna od bitnih problema sa Tolkienom generalno, problem je to što imaš ono kao distinct good guys and distinct bad guys. Ono kao, good guys are the goodest guys, a bad guys are irredeemable. To je današnje stanovište, kad si toga konzumirao jako puno i sad ti treba nešto svežije i još si gledao Game of Thrones. Dobri su lepi, a ali upravo sam to htio sad da pomenuti Game of Thrones. To sam htio da ti pomenuti. Mislim, pazi, Game of Thrones je dobra antiteza Tolkienu. To jest, mislim... A to što je ovaj to rekao u startu. Ali Martin voli Tolkienu, pošto je Tolkienu propovedanje. Ali ne voli njegovo. Samo što, kako se zove, samo što on taj deo ne radi, na primjer. Nego on ide na to, okej, realno je, niko nije skroz beo, niko nije skroz crn, svi smo sivi, zastrani, razumeš? I ono, znaš, generalno... Dosta u Martinovom pripovedanju ti je ono kao idealizam, not a good idea, znaš ono kao. U stvari, i kod njega imaš magiju, shvataš? I kod njega magija isto nije objašnjena. On je to odlično radio, baš zato što nije pokušao da objasni. Ali to ti kažem, upravo u tom ne mora da bude objašnjena. Ali tu nema, ne znaš unapred šta može. Možda u knjizi jeste objašnjena, ja stvarno moram dodati, pošto nisam pročitao, ne znam ko je pročitao knjigu, da li je, kažete nam da li je objašnjena magija, odnosno unapred rečeno šta može. Mene recimo iznenadilo kad su oživjeli Jona Snow, znaš ono kao, kako sad ovo, kako znam da može. Mislim, ajde... Za one koji su tek počeli da gledaju. Ned Stark. Da. Ubiće Mesarovog sina. Da. The butler did it. Mislim se kao, okej, znaš da ona manipuliše vatrom i tako to, znaš, tu mi je okej, aj tu ne mora, znaš, ali sad kako se da ovo može... Imao si onog lika kog ovaj stalno nešto vraća u život. Znaš, a taj svešnik tog bogvatra. Nije bitno, ali pojenta o tome da niko u stvari, ono što hoće kažem, da niko tu ne objašnjava sad kako to i zašto to. Ali tu magija nije toliko prisutna. S jedne strane, a s druge strane upravo to, znači one koristi magiju
kao Deus Ex Machina. Znači ne koristi ono kao ujebati, sad sam se baš zapetio, kako ću da se raspletem? Pa da, hoće baci magiju, znaš. Ne koristi više kao zaplet, shvataš? Znači kao Deus Ex Machina koristi zmajeve. Pa ne koriste. Ne, on ih je nije Deus Ex Machina. Zmajevi ništa do sad nisu radili u knjigama. Osim na kraju, a dobro. Nije Deus Ex Machina. Govorimo dalje, ja o seriji, ja nisam... Izvini, ako si upoznao čitaoce ili gledalce sa konceptom zmaja ranije, on je samo plot device, on je nešto što se, znaš, to nije sad prvi put se pojavio zmaj, ono da spasi. Mislim, jeste Deus Ex Machina je bio u seriji, u stvari, ali to ti je više bilo, kažem ti, ono posljedica lošeg pripovedanja, jer si imao, ono, znaš, kao, sad ćemo da spojlujemo jako, tako da ono... 8. epizoda trebala bude... Preskočite ono par minuta unapred. Svi sad gledaju. Sad nemoj tu isti glas. Da, fora je da, znaš, ono kao, s jedne strane imaš ono kao... Jedna epizoda, zmajevi idu, kidaju sve, uništavaju, najčešće su na svetu, razumeš ono. U sljedećoj epizodi ubio je zmaja tako, bez veze, razumeš, čovječe, po zmajevi u stvari jako ranjivi. U sljedećoj epizodi, to što je ubilo zmaja, onog, u prošloj epizodi, jedan taj zmaj uzme i totalno, ono, slisti, razvali, ti se ono kao, pa ček se šta je ovo, razumeš ono. To se ono... To je, odgovor je loše pripovedanje, to je to. Ali ako ništa drugo, izašlo je gomila dobrih mimova iz toga. Da, jeste, to je kao the good thing. I mislim, generalno gledano, ono što se tebi ne sviđa magija, ja sam poprilično ubeđen da u stvari nije ti se ne sviđa magija, nego ti se ne sviđa loše pripovedanje i loše korištenje magije. Jer, mislim, kažem ti, opet se vraćam ono, isto možda koristiš tehnologiju. I apsolutno je nebitno, pošto obe ti rade isto stvar. Poenta je da ti imaš nešto što pravi neke neočekivane fantastične akcije. Ja sam jedno vreme tako razmišljao kao, kako bi ovo mogu da objasnim kao magiju, znaš, čisto tako kao misleni proces, misleni eksperiment, pa da primjer kao sad neko govori nešto. Ko sluša, ko procenjuje, znaš, je to voice recognition software negde, znaš, da li su nanoboti u vazduhu koji slušaju, pa to je jedno, koji slušaju kao šta si rekao i kako si izveo, pa kao porede s nekim algoritmima tamo, paternima. Generalno magija, znaš, i uvijek se tako razmišlja kao, šta bi ovo moglo da bude, ali kao razumno objašnjenje, znaš, taj kad sad stvori vatru, možda toplota tela, da površini ruku se nešto, znaš, neke ćelije posebne ima koje se zapale, razumeš, znaš, ne zato što mislim da tako treba, nego zato što mi je zanimljivo da razmišljam o tome, znaš. Pa i ja sam isto razmišljam na taj način. Da, znaš. Vjerojatno su svi, ono... Ja sam razmišljam kako bi silu mogao, znaš, ono... Pa da, i sila je... Mislim, tu telekinezu ili... Telekineza je komplikovana jer ti treba energija, a ti sad da baciš nekog preko sobe, mislima. Mnogo ti je lakše ovo... Da, mnogo je lakše uzeti, da. Imaš gomilu klipova, da ljudi to kao, oni kung fu majstori zaista to radi. Jer ti treba da, kao... Ti treba da imaš tu kinetičku energiju da stvoriš i da nekim poljem, sile, nešto utičeš na kretanje te materije, znaš. Ali imaš objašnjenje ako ti kanališeš, a tu sila ulazi u ovu priču, ne koristiš tvoju energiju, nego ti kao kanališeš energiju iz okolnog prostora, znaš, ti služiš samo kao neki fokusni kristal koji, ne znam, vodopad koji pada, razumeš. Ili ako si u stanju da savijaš prostor, vreme, nešto, da, te vrste. Ne, imaš one varijante. Znači, u stvari ti nisi njega gurno, možda si ga i gurno, razumeš, možda si ga povuko, znaš, možda ti tamo napravio neku mikrogravitaciju koja njega... Znači, napravio si tamo jako veliku masu. You went too far. Ima varijante, ono kao, znaš, sila je jednako masa puta ubrzanje i sad kao masu ne možeš da menjaš, kao možeš jako brzo da pomeriš ruku ka nekom i sad, znaš, kako je između mene i tebe je vazduh, znaš, nije vakuum. Kompresovat ćeš vazduh. Da, i onda kao kompresuješ vazduh i to tebe... To mi djeluje kao nešto što bi Flash iskoristio. Jako, odlično se s to pomenuo. Postoji jedan webkomik, strip na netu, koji se zove What If. I lik u stvari odgovara na kako se zove, na tako čudna pitanja, koristeći fiziku, matematiku, razumeš. Između ostalog, jedan od tih je, zove se relativistic baseball. Relativistička baseball loptica, kao šta bi se desilo kad bi kao lupam u baseball utakmici, bacač u trenutku kad baca loptu, znači bacio tu loptu brzinom svetlosti.
Znači, to jest ono kao, i sad kao za potrebe, i to mi se jako sviđa. Što bi kroz vremelo. Ima sve, ono, računice, dijagrame i sve. To je ono što ti pričaš, kad bi tako magija bila objašnjena, bilo bi fucking amazing. Ja bih volio da vidim da tako neko, da taj nivo, ono kao razmišljanja, kad se smišljaju neke ono scene za generalno za te SF filmove, da na tom nivou razmišljaju, znaš, pošto meni to uvijek bilo interesantno. Ovaj lik, onako, ti da šta će se stvarno desiti. Šta će se desiti? Toga što oni zapravo prikažu. Ne, mislim, uzmeš u obzir... To je SF, tu nekako očekuješ objašnjenje. A očekuješ i malo, zato što... A ne očekuješ, magija, baš treba bude poenta, magija je nešto što je nemoguće, ali ga neko... To je glupa magija. Ali nije, to je glupa magija, ali sad, poenta je da i magija... Ali kažeš, znači, osvratimo, ono, neko može da stvori plamen svojim rukama, mislima, kako god, nije bitno, ili ima ovu magičnu flašu koja... Da, ali taj plamen i dalje mora da radi na način koji mi trenutno razumemo da radi temperatura. Nema veze, on radi tako. Toplota, energija, znači... On radi sve tako, on stvori, ti imaš ovde plamen, nema veze što on, znači on ga konstantno stvara. Jedino što je bitno kako on to stvorio, ali on to može. Bitno je. I ta vatra radi kao vatra koju ti zapališ. Bitno je zato što, pazi, barem meni je bitno, shvataš, jer postoji ona stvar koja se zove suspension of disbelief, tvoja volja da progledaš kroz prste ono kada čitaš nešto što je ono fantastično. Meni se to jako brzo raspadne, to jest ono, ja postane mi glupo ako se krše ono zakoni, ono neke elementarne zakoni fizike, razumiješ? To je iskršeno sve, ali... Pa ne, ali to ću ti kažem, ako sad ti imaš univerzum... Ledi. Ti imaš univerzum koji poštuje određena pravila, razumeš? I sad odjednom, znači ako je magija napravljena kao nešto što ono, znaš, totalno ne koristi ta pravila, nego ono ima neki svoj sistem pravila. Meni je to glupa, meni je to glupo osmišljena magija u... Jel vas interesuje što se desi kad se lopta ispali? Koliko treba da baci kockicu da bi... U sulu da je eksplozija, ono nuklearna. Termonuklearna eksplozija. A baš zato što, kako se zove, to što ti rekao... Sabijanje vazduha. Vazduh se, ta lopta, vazduh se skloni na vreme, razumeš? I kako se zove, i sabije se i krene fuzija. Fuzija, atoma, vazduha. Krene fuzija, se desi ono kao termonuklearna. Što je energija jednako masa puta zina na kvadrat. Pogledajte to na netu, stavit će redje dole u opisu, jako dobro. Sećate filma Armija mraka, neko gledam? To ono sa ovim... Bruce Campbell, da. On uglavnom proputuje u prošlost, ima sačmaricu, ima motornu testeru. To je tako glup film. I pošalju ga... Bruce Campbell. Tako dobro glup film. I tu kao imaš glu magije, naravno, jer ti kao seljani u tom nekom dvorcu, oni se bore protiv nekih sila mraka i sad oni njega pošalju na misiju, pošto on spasilac, da ode na neko groblje, da pokupi knjigu koja zove Necronomicon, knjiga mrtvih, koja je ono od ljudske kože, ispisana krvlju, ludilo, ali pre nego što uzme knjigu mora da izgovori sledeće reči: klatu, verata, nikto. Što je inače iz filma Dan kada je zemlja stojala. Onaj kao lik izađe, crno-beli mator film, lik izađe iz svemirskog broda, robot, njegov krene da napada ljude i on kaže klatu, verata, nikto, i to zaustavi robota. I ovi u Army of Darkness odlučili da to budu magične reči u srednjevekovnom svetu. Super je. I uglavnom on, i ovima kaže, si zapamtio klatu, verata, ja sam sad kao zapamtio sam. Da, smaraš. I naravno prođe pola filma dok on nije došao do tamo groblja i krene da uzme knjigu. I da, kao, čekaj, klatu, verata, znaš, ja ovo kao, nektaj, nikol, znaš, tako, znaš, i onda skonta kao sad će on da zezne sistem, znaš, klatu, verata, to, da. I onda tako gleda kao, to je to onda. Onda ću uzmem knjigu, znaš, kao... Ima neki univerzalni sudija... Neko to sad procenjuje, da li je to dobro neko, znaš, kao, i sad on čeka da ga ovaj zaustavi, znaš, kao, to je to onda, rekao sam reči, znači, uzet ću knjigu, naravno da podigne armiju mrtvih, ono, nije rekao te reči, katastrofa, i to mi je bilo kao, ko sluša, znaš, a on nije, pazi, to nije ono što si ti pričao. Google sluša. Da, ti si pričao ono kao čarobnjacima koji se fokusirao, on nije niko i ništa, znaš, on samo treba, znaš, samo je što pravilo kogod da je, obično čovjek moraš da kažeš ove tri reči ispravno, bez mumlanja, bez, ne sa akcentom, ne sa onar, i onda da... Ja mislim da to je dobar primjer, to je dobar primjer kako
kako te stvari treba potrebiti u pripovedanju. To i ovo sa gremlinima, znaš. Zato što, znaš, ono kao, obično, kad ti uvedeš ta pravila, fora je da, znaš, ono kao, nemojte razmišljati, previše ome, to je tako i okej. Kad se ne shvata ozbiljno, super je, razumiješ. Ali pazi, i mislim da je to... Ali dogod su konzistentno pravila. Mislim da ih ne mora da bude konzistentno, dogod se film ne shvata sebe previše ozbiljno. I meni je recimo to problem sa većinom tih modernijih filmova i franšiza, pošto sve hoće da budu ozbiljne, sve hoće da budu gritty, da bude i plakanja i da bude emotivno. Znaš, dok su oni stari filmovi čuću, film zabavan, razumeš, ono kao, pa znaš, ono kao, eto, malo se šalimo na svoj račun, pa mi se ono Schwarzenegger prokriti, mislim, ono, znaš, popcorn film, toliko gluposti tu ima, razumeš, ono, koji su ti odlični, razumeš, ono, tako da, ono... Taj žanr koji se zove mač i magija, je li tako? Podžanr. Da, to je dosta, jako mi je zanimljivo koliko je, skoro uvek je umiksana magija sa tim, znaš. Znači, jako je mali broj, filmova, serija koji su, modern vreme sa magijom, znaš. Ima nešto... Ili sci-fi sa magijom. A nije to... Bilo je jako puno, te onih veštice, pa stalno... Dobro, da, vampiri, ne znam, mislim, znaš, ali tu imaš magiju, sad daš ono realno. Ima je jako puno, pa ne, mislim, na to se ljudi lože, mislim, ali znaš kako, sve je trash, mislim, nema toliko, zašto mi ne gledamo te stvari, ali ima ga jako puno. Kažem, ne gledam, ali nema baš... Mislim, bilo je na Pinku, čovječe, bilo je na seriju, sam im one 3 veštice mlade, ludilo, razume, Charmed, znaš, bilo je još gomila, mislim, ono... Ne, okej, ali... Kao Power Rangers. Ne ta magija. Evo ti onaj jakač apokalipse. Koji priziva, ne znam, ja šta, kao taj srednjovjekovni stil. Neka ograničena, to je neka... Pa imaš Eragon, imaš, kako se zove, Van Helsing, imaš... Mislim, to je u suštini Gospodar prstenova varijanta. Jeste, ali to ti kažem, imaš ih, brate, imaš ko hoćeš, čovječ. Da, ali nema moderno, imaš, mislim, ne da nema uopšte. Ima sad serija, ona je Merlin. Nije, imaš serija Merlin, gde kao, kako se zove, imaš Merlina i... A to je modernizovan Merlin. Pa ne, ali to je to, znataš, moderno čarobnjaci, znataš, imaš ih, čovječe, imaš. Nedavno izašao onaj Bright, gde su kao, nisam gledao kao moderni svet, gde su kao orci, ljudi. Bright je dobar primjer ovog drugog, kao kad oni pokušavaju da objašnjavaju neke stvari i ne imaju internu konzistentnost, kako se zove, i onda ta priča krene jako. Ne može se preozbiljno shvatiti se magijom, razumiješ? Znaš, ono kao... Suštini poenta, ako sami ono ko stvara to ode previše duboko, mislim, to se raspadne. Treba da bude jednostavno. Osim ako ne kažeš, ok, ovo je svi ironije, mi se sprdamo, razumeš ono. I onda ti kao, ok, ako je zabavno, sve u redu. Ne znam, da ste primetili, recimo u svetovima poput Gospodar prstenova ili Game of Thrones ili tako nešto, tu uvek se priča, to čovječanstvo postoji, mislim, oni su svi na nekom srednjevekovom nivou, Evrope, 10. 12. 13. vek, zaista malo naprednije, ali civilizacija traje desetina hiljada godina, znaš, nešto se desilo pre 100.000 i dalje su tu i onda uvek objašnjavaju kao nedostatak tehnologije, kao zato što postoji magija. Ne treba im tehnologija. I onda se ne razvija tehnologija. Nije to najčešće Game of Thrones, čovječe. Ne objašnjava Game of Thrones. Ne, Game of Thrones ima 5000 godina unazad, otprilike ista stvar. Uvijek je isto, nemaš progres tehnologije. Sad to je sad radim što je pričao, ok, imaš čarobnjaka koji radi za nekog gospodara, najvećeg kralja, ko sedi na ovom prestolu, koji pravi prsten, šta ti ja znam. Ok, ali imaš gomilu seljaka, razumeš, koji oru njivu. I koji nikad neće napredovati više od toga. Da, sad je moguće da zbog toga ovi ne napred, znaš, daj da stavim metalni umjesto drvenog pluga, razumeš? Pa da, jer ti bi trebao zapravo da iskoristiš tu magiju da bi seljacima dao mobilne telefone. I pazi, nije da nema, imaš neki progres tu, mislim imaš kako se zove, ali to isto, to je recimo jedna od tih don't think about it stvari. U Game of Thronesu, po mom mišljenju, nisam čitao knjigu, možda u knjigama bolje objašnjeno, ali to ti je u Game of Thronesu recimo, po mom mišljenju, jedna od tih, nema previše razmišljati o tome stvari, znaš. Jer mislim, da, stvarno potpuno je paradoks da ti kontaš da taj svet postoji neizmenjen, 5000 godina. Pa mislim, znaš, kao,
ljudi bi našli bolji način da ubije ove druge ljude, znaš. Da. Znači imaš ove, sad ima ove stvari koje kao mogu da ubiju zmaja, kao malo tehnološki napredak, ali znaš, ali mislim, znaš, ovi ratuju tu jedni s drugima, već jako dugo, mislim, imaš one meštre koji, kako se zove, koji, mislim, očigledno se znalo za onu grčku vatru, njihovu, kako se zove. Da. A to koriste. Kako se nazvala, zeleno što je? Ne, ali slušaj, zar niko... Wildfire. Pa zar nije neko mogo da smisli neki način da to nekako iskoristi, pa da napreke rakete? Da napreke parne mašine, nešto, znaš. Da, ne, to će ti kažem, imaš te meštre koji su de facto naučnici u tom njihovom svetu. Koji se bave nekom naukom, imaju svoj univerzitet prokleti, razumeš, da oni kao, ne, mi to skupljamo. Pa to je ono što je ovaj Brin napisao to kao Tolkien neprijatelj progresa. To je upravo taj svet koji se veliča, svet u kome pojedinci drže sve tajne za sebe. Tolkien je imao... I ne koriste to za dobrobit svih, nego kao za dobrobit vladajuće. Tolkien je to bilo malo, ja mislim, više na ličnom nekom nivou, zato što Tolkien je bio lik koji ono kao, znaš, mislim, on je ono kao malo aristokratija, znaš, i onda, ne znam, on je bio ono tipa, znaš ono, sad, da, nisi čitao knjige, nije bitno, ali ima scena u knjigama kad se oni na kraju knjige vrate u onaj Shire, znaš, kako se to, okrug, ne? Jeste, tako nešto okrug, mislim da. Se vrate, kako se zove, Hobbiti i vide da tamo sad, mislim, njega je zauzeo onaj Saruman i sad tu imaš gomilu nekih tih likova koji su tu, ne znam, srušili su neku staru vodenicu, pa sad je tu neka zgrada iz koje dim ide, neka parna, nešto ludilo, znaš, sad je to kao gomila neke industrije i sad to je jako ružno i to, znaš, mislim, to je kao bilo direktno proizvod, valjda što je on to vratio se u taj mesto gde je odrastao, koje se on seća da je sve dobilo livade, drveće i to, i sad je vidio da tamo ima napravili su neku industrial zgradu, koja verovatno jako puno pomaže tim ljudima, znaš, ali njemu je to gadno, razumeš, zašto ima blata malo ima neki dim i whatever, znaš. I zato je meni to sve užasno najbolje. Jeste, ali mislim, dobro, pazi, kad pogledaš kako je industrial age u Britaniji išao, mislim, to gradovi jesu bili rupe pakla, razumeš, tako da znaš, neko, znaš, ne čudi da neko može to da pogleda i kaže kao kakav je ovo napredak, ljudi žive gore nego što svi kad živjeli umiru u tim gradovima. Zagađeno je ovde okolina. Pa ne, što će pogledati u Londonu si ima koleru, mislim, epidemije zato što su ljudi kenjali pored vode koje piju, razumeš. Mislim, hoće ti kažem, znaš, da su imali neku crnaka da izbrše ta govna. Nije svet još uvijek bio spreman da se tako jako velike količine ljudi napakuje na tako malo mesto, znaš. Ali mislim, to je dovelo do tog progresa, znaš, dovelo je do toga da ono kao... Ima magija malo taj vibe organsko, znaš. Magija, organska tehnologija je genetska. Pa dobro si ti kad pogledaš... To je romantično, znaš, ima magija, zato imaš danas ljudi koji vole kristale, koji vole aure, koji vole, znaš, New Age. New Age, let's go. Kvantna medicina i to, da. Da, sve, ali to je sad kao malo digresija od ove teme da ljudi hoće magiju, ali da ih neko u isto vreme ubedi da je to kao i naučno potpuno. Ali upravo je to fora, ti kad pogledaš, koristi se opet, znači jedna i druga stvar, znači i magija i tehnologija se koriste za ostvarivanje istog cilja. Da ljudima nešto daš tako smuzgano što ima neku primesu, kako se zove, ima neku primesu istine, da oni to popiju da kupe tvoj proizvod, znaš, jer tu ti je fora, ti imaš kao kristale, pa onda pominju se neke frekvencije, rezonantne frekvencije, pa imaš one kao sone lampe koje, znaš, kao emituju te negativne ione, znaš, negativne kao ione, pa ne znam. Kao smo izgubili pola subscribera. I imali smo... Horoskop! Čekaj, imali smo epizodu o pseudonauci, kad to nismo izgubili. A to će ti kažem, znaš, sad, ti tu isto imaš ljude koji će reći, pa da, ja verujem, na isti način se koristi i magija, mislim, uslovno rečeno magija, znaš, pošto nije to magija, to ti je kao drevni kineski tekst ili drevna ruska medicina, jer ljudi ranije su znali više nego naučnika danas. Kako nikad nije drevni evropski tekst, znaš, možda u Kini imaš drevni evropski tekst. Znaš što je ono dovoljno strano, tebi znaš da možda tvrdiš, ok, nisam iščitao, ali tamo nešto. Znaš, u Kini imaš one kao hramove koji su gore 100 godina i tamo su neki monasi koji 100 godina znaju tajnu večnog života. To je ta ideja kao, ako je nešto
mator, onda je to mudro, razumeš. Ok, možda jedna osoba koja je jako stara i proživala je mnogo, ali civilizacije matore nisu obično bili puni tačnog znanja, znaš, ono... Mislim, moja teza ti je najiskrenije da, znaš, ono kao i magija i ta kao pseudotehnologija se koriste za iste svrhe i u storytellingu i sad u marketingu, da ljudima objasniš, znaš. Zato što kao, znaš, ono, deluje ljudima koji ne znaju ništa o tome, deluje kao, da, jeste kao, može to da prođe, kao, znaš. To ti kao... Water memory, znaš. Da, ona reče, reklama za deterđent i onda ona animacija nekih čestica, omega, kvantnih čestica koje tu nešto... Iako to da izvuku ono iz dupeta, to je neku frazu i kao... To što imaš New Age generator, vratno tako je science. Ali u suštini je sapun. Mada ne znam, jeste nekad gledali one kao vizualizacije kako pojedini proteini, kako se zove na ono subćelijskom nivou rade posao ili te neke organele. Znači kako to je... Gledao si poslednje na kucki... Jesam, ali gledao sam i pre toga. Nisam učio nemački. Ne. Gledao sam, zaboravio sam kako se zove organela... Zaboravio sam kako se zove organela koja koja duplicira kako se zove DNK. Ja, da, nešto... Jer ne znam da ste vi nekad vidjeli kako to izgleda. Znači, vizualizacija kako to izgleda. Znači, kao neka mašina koja ono... Da, znači, ono kao neki... Sve od molekulima, da. To me, ono, it blows my mind, razumeš? Mogu bi čak da kažeš da izgleda magično. Da, pa jeste, meni je zapravo... Ne, izgledaju kao neke male mašinice, razumeš? Kao neke male mašinice. Pa i jesu male. Meni je žao što pored tokih čuda, ljudi, znaš, to je stvarno zadivljanje kad učiš u ti sve, ljudi se okrenu i dalje nečem što je onako... ovo mi je lakše, znaš, skontom i kao lepše mi zvuči, znaš. A neko, možda je kontent da je te ljudima, ono... Zabavnije to sve, znaš, kad bi bilo magije, bilo bi zabavnije, bilo bi magično, znaš, kad se nešto lepo desi, svi verovali magiju, ljudi kažu da je magično, nešto magično se desilo. Čuš što pita, jesi verovao u magiju? Verovao u magiju svetljenici? Verovatno, ne sjećam se. Ja nisam. Ja sam teo, ali, znaš šta, interesantno recimo... Ali si koliko klient? Ne, pazi, znaš ono kad dođu i kažu da ima, znaš, duh, i paranormalno, bilo šta od tog, znaš, ono kao, not real thing, znaš, ono. Ja kao klinac sam došao do toga da sam se jako brzo razočarao što ga nema u to što svega toga nema. Znači, ja sam očekivao da toga ima. Normalno sam želeo, sad što curious je. Jako je teško porediti. Iskreno ne sjećam se. Jako je teško reći da li je to verovanje u magiju ili samo dečija, ono, ushićenost oko neka ideja, razumeš. Naprijed sad da mi kažeš duhovi. Ja sam uvijek i kao klinac znao da, to ne postoji, ali duhovi, znaš. I onda zamišljaš kao, znaš, da to je, lupio sam za duhove, nije bitno, čudovišta, znaš, ali ja sam htio to da vidim, znaš, uvijek imaš ljudi koji pričaju da to postoji. Čekaj. Ljudi koji se time bave, evo, kad sam baš mali, sam spavao s mamom i tatom u krevetu, bila ona rupa, kauč koji se rasklapa, ima onu rupu tamo do zida. Ja sam frkisao da su tu neka mala čudovišta koja su dlakava, koja tako izlaze. Ja sam znao, čak i tako mali da ne, ali ako znam, zašto sam toliko uspaničen, znaš, uveče, ne? Znači, jako je teško povući liniju u dečijem mozgu, ono između veruješ u nešto i ono kao, ne, to je glupost. Ne, pazi, ja se onako čisto sećam da sam ono, kad god, pošto znaš, ono sa klinci svoje, ono, igriju se, znaš, ono, gomila klinaca. Mislim, ono, mi, ono, gde sam ja odrastao, gomila klinaca je bila u kvartu i, znaš, ono, kao, tako priča se, kako, ne znam, nije ta kuća ima to. Mislim, ne odeš ti u tu kuću, strašno ti je to. Ali znam da se ja, ono, nekad baš teo da vidim to i ono, kao, prizivaju se duhovi i to. I onda kad ovi krenu, znaš, ono, ploče, ono, kao, pa daj to kao neka gura od ovih, znaš ono kao, nema ni, znači ono, ja sam teo da vidim da se ta čaša sama pomeri, znaš. Da, ja sam teo da vidim da se ta čaša sama pomeri, meni bi to bio dokaz da postoje duhovi, ono samo znači da kao jedan od tih garija, ono, is in on the joke. Znaš kad sam najbliže došao, sećam se, u osnovnoj školi, tačno se, u to vreme sam čitao Masters of the Universe, ono He-Man i Skeletor i sve to, znaš ono, to je sve tehnologije i magije, to je super, znaš, taj mix tehnologije i magije, da, oni imaju ono lasere i svemirske brodove, također Skeletor, ono čarobnjak, znaš i šta već. I sećam se da je bilo u stripu kad se Skeletor i Hordak nešto bore, ako naš neke sile izbacuju, neke energije, šta već. U isto vreme u školi je neko pokazivao trik bioenergija, što zvali, sećam se da. Novčanicu stavio, znaš, kao na ruku i kao novčanica počeo se savija ovako, znaš. Verovatno od toplote dlana, šta već, znaš.
kogod da to ponovio, ja sam probao, znači držiš ovako ravno dlan, staviš novčanicu i onda počne ovako polako da se savija. Polako, imaš jako tanke, praktično nevidljive niti koje, Ne, ja sam probao, razumiješ, isto i u moju, to je poenta, u moju ruci... A ne, to je bioenergija, to jeste bioenergija. Da. I neko rekao to je bioenergija. Da si dovoljno dugo držao, ne bi se zapalila. Da. To je bioenergija. Pošto sam video u svojim rukama... You shine so bright. Pošto sam video u svojim rukama kako se to dešava, ja sam počeo, stvarno, znaš, i onda sam počeo da osjetiti Skeletor i Horda kako... I onda sam to vežba, znaš... Jesi ti krenuo kao da vežbaš, da je saviješ brže, kao ajde, kao, znaš... Upravo se to radi. Sad se setio, dok mi nisi rekao, dok nisi postavio pitanje, ne bi se setio, ali sećam se sam se trudio da kao izvežu bioenergiju. Ali opet, kad kažeš bioenergija, to ima taj scientific naučni pristup. Imaš i onu foru, znaš da ljudi su ono kao u fazonu ovako, kad radiš, onda ne dodiruješ, znaš, ono osjećaš to plotuje. Da, to je ali pazi, tu imaš i samo, dovoljno ti neko da sugestiju, čovječe, znači šta ti da osjećaš to plotuje, ti ćeš se utripao da osjećaš to plotuje. To je jako čudno šta sve mozak, što sve mozak može da te ubedi. Ispričat ću jednu priču. Nemoj, molim te. Da, vezano je za, u pitanju su ljudi koje poznajemo, tako da neću pominjati imena. Možemo mi da pominjamo imena. Nemoj. Zato što ne želim da sad kao ispadne da je sa podsmehom. Dobro, oni svako glup, svakoga ne volimo i ne možemo. Uglavnom, bračni par je u pitanju i pre više od decenije. Oni su tek. Pre više od decenije, oni su, uvijek sam se ja sa za bračni par pa ima žena, znači ima muž i žena, jel sa ženom. A nisu muž i muž? Ne. Uvijek sam se s njom kačio oko tih, ona je više ono u fazonu New Age misticizma, ja sam u fazonu ono kao nauka i naučno objašnjenja, ali imamo taj dobro nameran stav, ono tako sretemo se kao da je Garelja moj najveći neprijatelj, znaš, ono, sve to kao... To je sve lighthearted, znaš, i mi smo uvijek u tom fazonu bili znaći ako slušao. Bilo preko više od decenija, znaš. Bio neki rođendan kod njih ili nešto, uglavnom sve su bili njihovi prijatelji, ja sam bio jedini tu... Outlayer. Ne znam šta, možda bilo još ljudi koje poznajem. I uglavnom počne tako priča o tim New Age kao energijama, ono, znaš. A ti ono kao ti koje da viš. Da, ja tako i sad već, znaš, pošto znaju mene, malo više to meni pričaju, znaš, nego da te sad oni ubede, kao Ensporas, da. I kao, imaju prijatelja koji je iskrivio mislima Viljušku. Ne, može mislima da krivi stvari. Dobro. Se zvao Uri Geller. I ja sad kao, naravno, garant, i kao ona kaže, donesi Viljušku, znaš. Ja kao, koju Viljušku, i sad ono trči i donosi mi Viljušku i sad sam ja uzbuđen, razumeš, baš sam zainteresovan zato što prvi put... Da se će Gari iskrivi, prvi put, pored priče ima i nešto opipljivo, razumeš, postoji na Viljuška. Viljuška je onako starijskog dizajna... Spoiler alert, he didn't do it. Da, Viljuška je onako starog dizajna. Brat, pacaš vodu, retarde, daj meni da je ja popijem. Viljuška je onako starog dizajna, onako bronzalnog izgleda i ovako drška je uvijena u spiralu. Sve one bode, 4 ih ima, valjda su onako baš u sitne spirale umotane, znaš. Kaže, evo, to nam je on ostavio, on je to iskrivio mislima, znaš. Ja sam baš bio zainteresovan, kao, okej, prvi put sam u onoj situaciji, okej, ne mogu samo kažem bullshit, znaš, jer znam da me ne lažu, znam da to nije njihov smisao za humor, i ja sad tražim dodatno objašnjenje, okej, kako to izgledalo, pa piši mi scenu, pa kao mislima je iskrivio. Dobro, ali piši mi scenu, šta je, držao ovako i to se iskrivio. A ne, rukama. Šta se kao mislima da je kao, pa da, ali ne možeš... Ko mislio je o tome da je... Ali ne možeš tako iskriviti. I sad okej, moram da priznam da ovo držku možeš, ali one sitne, one bodlje koje su baš ono uvrtene onako, znaš, sad ja pokušavam da zamislim da držim sa prstom i da vrtu, kao ne može. Dobro, ajde, kao idemo dalje, kao, on je uzeo to prstima, pa ne, kao, tako ne donao. Znači, od priče da je lik savio mislima Viljušku, smo došli do priče da je lik doneo već savijenu Viljušku kod njih i rekao da je, znaš, mislim. I ono što me najviše ostalo u sećanju oko svega toga je to, pod jedan, da sam već utao, da sam bio onaj fin gost, znaš. Svi otišli sa te žurke sa pričom i postoji lik koji... I da su vidjeli Viljušku. Da. I svi bi zamišljali ono scenu iz Matrixa, znaš, ovaj kad ti si prihvatio to i to je sad... A drugo što mi je ostalo... I neverni. Da, a drugo što mi je ostalo, pamćete, to je ta njena šok, zašto je sad postavljeno ta glupo pitanje, znaš? Lepo ti je rekao. Znaš ono, na što ciljaš? Kuda ideš sa ovom linijom ispitivanja? Znaš ono, gde meni savršeno očigledno šta je problem, razumiješ? To što takav sad, znaš?
ti vidiš da ljudi hoće da veruju u to i ti piškiš im u punč. Da. Sa svojim skepticizmom. Da, ti sad došao tu nešto kenjiš. Da budeš skeptičan. Da. Ali that's all fine, znaš, mislim, to nikom ne škodi, te priče. Odlična priča, ali mislim, to otprilike sumira cijelo moje detinjstvo i kako se zove, sve te generalno priče o paranormalnom, znaš, gde otprilike uvek je neko drugi, znaš, nikad se to ne desi tebi, razumeš, nikad ti ne vidiš to, uvek je neko to uradio, uvek je, znaš, campfire stories, to samo priča oko vlogarske vatre. I to je u stvari ono što, kao klinac, da sam ja bio najviše razočaran, u stvari, jer sam ja teo da budem taj lik koji to sad vidi, uživo, a nikad nisam ja taj lik, nego uvek je to nekako iz 3-4 ruke, shvataš, I onda posle shvatiš da te 3-4 ruke, tu se informacija promeni dramatično, kao ovde, znaš, ti pogledaš, shvataš, ona pokaže viljušku, znači, pod jedan. Ovi će svi da pričaju kako su oni prisustvovali maltene tom činu, pošto su videli fizički objekat koji je kao, znaš, tako da to je dokaz. Ali pri tome, pa niko nije postavio pitanje, znači, nije bila varijanta Gari je dono viljušku takvu, razumiješ, ili Gari je savio rukama, nego, znaš, njima u glavi bilo kao Gari drži viljušku i viljuška se Da, svi su to zamislili sigurno, da, kao Matrix, sa kašikom. I pazi, oni će otići odatle sa tom pričom, i oni će tu priču da propagiraju, neće propagirati priču Gari dono viljušku, razumiješ, koja je bila sva retardirana iskrivna. I tako se propagira to. Samo što će sledeće da doda još nešto, razumeš? Dolivat će još malo bibera. Pritom što to niko ne zamišlja, znaš kao, na svetu ima jako puno stvari koje možeš da iskoristiš, da saviješ viljušku, kako god hoćeš. Pa ne, mislim, imaš gomilu ovih fondacija koje nude jako veliku količinu para, kako se zove, za bilo kakvu demonstraciju nadprirodnu. Imaš James Randi, on nudi $1,000,000 ako mu neko demonstrira i jako puno ljudi je išlo kod njega, ako mu demonstrira nešto što tvrde da mogu da urade u kontrolisanim uslovima. Gomela njih je pokušavalo najčešće izgovore, pa kao ti svojim negativnom energijom, odnosno sumnjom u to, blokiraš njegovu pozitivnu energiju koja to ne radi, ali jedna od najinteresantnijih stvari, on je najviše udara na ove koji tvrde da pričaju sa mrtvima. Da. Mislim, način zašto je to zloupotrebljavanje drugih ljudi, čak i ako kažu pa kao ne radi ništa, naš njima, njih to nadu im neku, daje nadu i sprečava ih da se suoče sa time i da nastave dalje. I ima neka žena, zaboravio sam ime, koja on uslovo govori kao daću ti $1,000,000, samo mi dokaže da možeš, i ona je, njen izgovor je, ne može da stupi u kontakt s njim. Da odrade eksperimente. Telekom. Pričaš sa mrtvima, ali kao ne možeš sa mnom da stupiš u kontakt. Pa dobro, zato što je ona specijalizovana za mrtve. Ne znam, da je to problem. To se u kosti sistemi. Ali da, mislim, činjenica je da imaš jako puno ljudi koji veruju te stvari, ali... I njima je zanimljivije. Možda, nekima ne baš toliko. Ne verujem, ne znam. Ali definitivno je zanimljivo. Dude, ako hoćeš nešto ti razvali mozak, počne da učiš o kvantnoj fizici. Ne treba ti ništa. Ne treba mi neko siluje mozak. Da, ne treba ti veći mindfuck od toga, tako da nisi daš. Ajde za kraj, još zivimo, što imaš od dobrih filmova iz detinjstva koji su imali magiju? Su imali magiju? Ne kažem, meni što ima... Matrix kao. Nije ne, naprimjer taj He-Man, to se setio, mislim, to su ti magije. Ja si nešto ne sećam He-Mana previše, ti pravo kažem, mislim, znam sam ga gledao religiozno, ali ne sećam se priče, ne sećam se ničega. Mislim sam bio tu... Never Ending Story, šta je to? Never Ending Story meni je bilo odlična knjiga. Tad sam mnogo bio prihvatljiviji za sve to. Ja sam čitao knjigu, actually, da. Kako si čitao knjigu? Mogu samo da je čitaš, ali nikada je pročitaš. Zato što ne... Iznenadit ćeš se, znaš, vjerojatno će ti iznenaditi da čuješ da kao to je u stvari knjiga koja ima početak i kraj. False advertising. Da. Kad sam bio klinac, sam bio mnogo prihvatljiviji, zato nisam, ovako cinično razmišljao kao amatori, zadrat lik o tome, ali znaš, sad nekoga pogledaš, više cenim kad je dobro osmišljeno ili barem pokušalo dobro da osmisli, a ranije je bilo ok, super, može, daj, samo da što bolje... Kod mene je samo to, ili da se ne shvata previše ozbiljno, ili da je kratko, ima jedan film. Tako sam to gledao kad sam bio kratko, jedan film, goštak, kraj.
ili nešto fenomenalno kao umalo da kažem gospodar prstena u ovom Game of Thrones. Čumene Pepsi. Da, čumene Pepsi. Kao Game of Thrones, gde je magija gurnuta u stranu, kao pozadina neke priče, gde nije bitno na kraju, da. Ali to je to. Ja mislim da mene magija manje nervira nego tebe verovatno. Mene u stvari više me nervira loša fizika u filmu. To me više nervira, znaš. Znaš, više me nervira kad Superman uhvati nekoga, ti znaš da on tako da ga uhvati, samo će on tako da prođe kroz njega, da kao ostane kaša dole i tako iz tipa zove. U prvom Supermanu, sa Christopher Reeveom, su imali scenu kad ova Lois Lane pada i on čak ima onako malu zadršku, znači ne pokupio ono pada, on je ovako pokupio i spasi. Ali bilo bi lepo, on se ovako kao malo se spusti. Mene bi bilo odlično kad bi neko uzeo te filmove i napravi ono kao fix those scenes, znaš. I ono kad ovako pokupi, samo onako viš ono spray krvi. Očigledno nisi gledao trailer za The Boys. No. Ima scena. Da, to je ovaj novi. Pogledajte trailer za The Boys. To je nešto superherojima po nekom grafičkoj noveli, stripu, šta god. I liko, ako priča sa devojkom, nešto kao zaljubi, samo pam, ovo devojka, ono rebra onako nje dolete, krv na sve strane, neki flash, ono varijanta, i sve upravo kao, izvini, ne mogu stanem, kao i nastavi, znaš, ovo je liko, znaš, ono, zbuca totalno. To je super kad nosi zgradu, ili... Ali, pazi, mene je sve nervirao zato što mislim da bi bile mnogo kulje kad bi oni poštovali zakone fizike, znaš. Znači, mene bi Flash bio mnogo kulji kad bi on plivao kroz taj vazduh kao kroz vodu, razumeš? U Flashu imaju neko, smisli su neko objašnjenje. Ali to objašnjenje ti je ono, magic, got it, znaš, ono kao. I to je ono što mene u stvari nervira, znaš. Ne, ali kažem ti, to je ono što mene u stvari nervira me što, znaš, ono kao, on ne poštuje zakone fizike. Znači, ako ti, jer ja kao klinac, sjeti se onog prvog Flasha, meni je bilo jako interesantno da se ja kontempliram u glavi šta će zaista da se desi taj metak ovako ide i znaš ono kad on reaguje s njim. I on sam to kao, pa kad bi on to uradio, čoče, prst bi mu se raspao, znaš, znači, kad bi on se pomerio, on se sam raspao odmah, znaš, on mora da bude kao neverovatno, znaš, on mora da bude neverovatno čvrst, kako se zove, da ono tu brzinu može da ono kao, da se ne raspadne. I fora, to nekom pište nešto. Iću meza, ladno, nisam čuo, Zemo, ja ću se glasiti. Mi smo rekli, isključi se telefon, ako se tiša se telefon. Alarm zvone. Isto imaš foru sa super snagom, gde lik ono kao hoće podigne nešto i izlomi sve svoje kosti. On ima super snagu, da? Ali ne to, da ima i super snagu i super čvrstinu. Znaš, ono kad Superman drži avion, sine, on tako drži avion, sam još avion propadno ako iz njega, znaš, jer on je ono kao one point, razumeš? Kao na nož, ovako stavio sa silu, da. Kažem ti, bilo bi mi mnogo kulje kad bi likovi uzeli i ono popravili te scene, jer mislim, ako je ovaj film stvarno o tome, ja mislim da će to biti meni najbolji film ikad. Jer ja se oduševljavam time, razumeš? Mislim, real physics is fun, razumeš? Mislim, interesantno je da razmišljaš, da dovodiš stvari do ekstrema. To je recimo što radi taj komik koji ćeš staviš dole u opis. Znači, da dovodiš stvari do... Znaš, ono kao, nije bitno kako si došao u tu situaciju. Znaš, ono kao, lupam, ono, kao s tom loptom, znaš, ti sad ono kao neće, kao kako se ti ubrzava ta lopta, nije to bitno, nego, ono, tog trenutka, magično, ta lopta krene brzinom sveta. Znači, okej, to je setup. U redu, shvataš, ali ajde sad od tog trenutka pa nadalje da se stvari ponašaju kako se zove ono kao realno i to je ono užasno cool. Znaš ono, okej, ti si super jak i ono super čvrst, na primjer, ali onda znaš ono kao, okej, znaš, ne možeš ti lupom da uzmeš auto jednu ruku da ga podigneš. Mislim, možeš, ti ću ako da uvotiš, zgrabiš taj metal i samo ćeš da izgrebeš. Ne, ovo izgrebat ćeš ono kao... Ne, ostaće ti branik u ruci. Jako mi je teško da zaključim kad bi me to nerviralo, kad ne. Naprimjer, mislim da mi nije toliko bitno da sve bude tako potkovano naučno, a opet u nekim situacijama instinktivno, kako vidiš scenu, znaš, evo, one... Superman koji drži avion iza glavi. Superman koji nosi zgradu. Nemoj, brate, shvataš mi. Tako da, nekad me to verovatno ne nervira, ali nekad ono tačno vidiš. Naprimjer, kao u akcijnom filmu, mislim, ako je dobar film, ti ne brojiš koliko je metaka ispucao pre nego što se zamenio šaržer. Ima fantastičan... Ima beskonačno metaka, nije bitno. Puca. Udari ga iz okrata, puca, udari ga još jednom iz okrata, puca. Gde je to? Neki sa Van Damme film od pre 100 godina, to je baš legendarno. A to ima revolver kao... Da, smo otišli u temu superheroje. Ovo je jedna tako razbucana epizoda. Ne vez. Kako odmičemo sa podcastom, tako malo ćemo više se rasplinjavamo na razne teme, jer ispucat ćemo ove velike teme kao veštačka inteligencija, nastavljavanje svemira. Pa ćemo malo ovako više da
Kad smo kod toga imali smo jedan komentar na YouTube-u koji možda mogli da odgovorim. Kaže ovako, Gligor Daković, kaže, sjajan podcast, a pogotovo ideja da se dovede pravi stručnjak, nadam se da će ih biti još. Mnogo mi je drago što ste u emigraciju, mislim na emisiju, u emigraciju doveli pravog stručnjaka. Malo ste počeli da zvučite kao oni matorci što ispred zgrade polemišu o tome kako bi oni napravili bolju fudbalsku reprezentaciju nego profesionalci. To je poenta ovog podcasta. Mi smo 3 matorca koji sede, nemaju pojma ni u čemu, imaju gomilu mišljenja. Tako je. Veoma podržavam. Samo započnemo konverzaciju. Pa da, veoma podržavam inicijativu i nadam se da će biti još mnogo pravih stručnjaka i da će im Zemo dati mnogo više prilike da dođe do reči. Ne, samo Marine, zato što me and Marina we go way back. Da, ja ću samo kažem, da, što Zemo kaže i Ačos, to je poenta ovog podcasta. Mi nismo nikad hteli da bude ovo edukativnog karaktera, jer... Nemamo vremena za to, mislim. Poenta je da ako bi htjeli da napravimo emisiju koja je edukativnog karaktera, znači to podrazumeva jako puno... Da mi budemo edukovani. Daleko... Ne, ali pazi, daleko od toga, ne moraš biti ekspert. Mislim, ima gomila likova na YouTube koji nisu eksperti. Sam rekao ekspert, samo smo edukovani. Radi se o tome da u stvari svi mi ovdje imamo poslove, familiju, decu, mislim. Ti ako hoćeš da napraviš podcast koji je to, bukvalno, da ćeš, na primjer, lupam, da objašnjavaš neke naučne termine ili neke nove tehnologije, bilo šta, mislim, kao gomila podcasta što postoje na engleskom, na primjer, ili gomila YouTube, generalno likova koji to rade. Možemo i mi to da radimo. Savršeno smo sposobni i mi da uzmemo da istražimo neku temu. Da, istražimo temu, napravimo, kako se zove, napravimo taj scenariju, iščitamo ga, ubacimo animaciju, ali to zahteva jako puno vremena. Znači, mi ovaj podcast snimamo tako što... I realno, nikad nije to bila ni ideja, nego ideja bila da započne konverzacija. Sad je utorak, ovu emisiju vi gledate u četvrtak. Mislim, ovu emisiju smo sad snimili, Vrelja će da uzme da je spoji, da izbaci kako se zove, da izbaci te viškove. Podrigivanje i to. Da, kada Ačos baca flašu, mislim. Ne, to ostaje. Mrtvu prostitutku, da smo pričali prošli put. Nju vučemo već koliko. Što još nismo počistili. Ja, Ačos se je... Poenta je da njemu za to treba pol sata, sat vremena i to je prilike svo vreme koje mi možemo potračiti na ovo od života. Također, nemamo mi te kontakte i influencalno uticaj da sad dovodimo svake nedelje stručnjaka, ali naravno kad god budemo mogli dovešćemo. Postoje interesantni ljudi koji poznajemo, koji bi mogli da dovedemo. Razmišljali smo, pričali smo već na tu temu koga bi eventualno mogli da kontaktiramo, da eventualno dođu kod nas da priča, ali mislim, mi pričamo o 4-5 ljudi maksimum do kojih bi mogli lako da stignemo. Pogotovo, mislim, kad ti uzmeš u obzir da nije ovo nešto užasno gledam podcast sad, da mi je ovo 5.000, 10.000 subscribera, 100.000 subscribera, lako bi mi otišli i našli stručnjaka koji će dođe priča, ali mislim... Razlog što smo pokrenuli podcast, imali smo jedan razgovor kad smo odlučili da pokrenemo ovaj podcast, zato što generalno u Srbiji se ljudi ne pričaju o ovim stvarima toliko. Postoje pa i ljudi generalno, od kako smo pokrenuli ovaj podcast dobili smo gomilu pohvale, kao to mi je falilo otprilike. Jer imamo 1-3-4 glavne teme u Srbiji, je strada, politika, sport, šta god. To je rupa koju popunjava. U stvari, i ako, mislim, trenutno izgleda nije baš nešto užasno velika ta rupa, ali, tako da, eto, vidjet ćemo, ako se ispostavi da jeste, rupčaga, onda super, mislim, onda će biti gledan podcast, tako da, eto, onda ćemo možda biti malo aktivniji, ali za sad, eto, imate 3 lika koji imaju mišljenje. Tako je, gomilo mišljenje, gomilo referenci. Da, gomilo mišljenje, gomilo referenci, često pogrešnih. Ok, to je to za ovu epizodu. Ovo je epizoda od preko sat vremena. Neće biti kad ti to... Pa neću mnogo. Snip. Da, hoću da zahvalim svim našim Patreon podržavacima, svima koji nas prate. Hvala ti, Ačose, hvala ti. Nismo objasnili Ačosov peškir. Ja sam došao s basketa direktno. Da, ovamo. Toliko o tome, o pripremi, kao za podcast. Scenariju, znaš, kao... Dok je dolazi ovamo, ja sam rekao o čemu pričamo. Okej. Svima zahvalimo, hvala što ste nas gledali, lajkujte, subscribeujte se, šerujte, zvonce da kliknete, više ne znam koje sve opcije. Volite, delite. I vidjet ćemo se sljedeći četvrtak.